Početak školske godine, osim punih školskih klupa, označava i veliki broj dece koji nasmejano žure u školu. Da bi deca bila bezbedna dok učestvuju u saobraćaju kao pešaci, neophodno je da roditelji deci predoče sva pravila saobraćaja koja oni moraju da poštuju. Svim đacima, znači prvacima, svim učenicima u školama, generalno da se obazrivo kreću saobraćaju, da prelaze ulicu na propisanom mestu, znači na pešačkom prelazu, da uvek sačekaju zeleno svetlo ako postoji semafor na toj raskrsnici, da se kreću usporeno, da ne pretrčavaju ulicu, to je strogo zabranjeno. Roditeljima, naravno, da upute decu i svim starim građanima da pruže dobar primer kako se i prelazi ulice i kako se krećemo, a svim vozačima jedan poseban apel da obrate pažnju na sve đake kada se pogotovo kreću u blizini neke škole ili vrtića. Naš sagovornik naglašava da vozači treba da obrate pažnju na decu i da budu strpljivi i da imaju razumevanja prema našim malim sugrađanima. Za decu je bezbednije da se kreću u grupi jer su tada uočljiviji, a trebalo bi da nose i svetlo odbojne markere na rančevima koji će vozačima pomoći da ih lakše uoče. Možemo da uputimo jedan apel da je sad septembar, da je početak, da moraju da imaju razumevanja, da moraju da gledaju malo bolje svi vozači. Uglavnom to dete nema, znači visina njegova nije u vidnom polju svakog vozača. I onda moraju da budu obazrivi, da imaju strpljenja i da naravno uvek pružimo jednu poruku, odnosno da se pravilno i mi ponašamo u saobraćaju. Da pravilno prelazimo ulicu, da sačekamo kad god vidimo neko dete koje je malo, koje ide u osnovnu ili u vrtić, uvek da sačekamo semafor, kad se upali zeleno svetlo, da damo jedan dobar primer. Predškolci i učenici prvog i drugog razreda su tokom pažljivkove smotre koju svake godine tradicionalno organizuje Agencija za bezbednost saobraćaja učila pravila i naš sagovornik ističe da su deca dosta naučila i da ona to uglavnom primenjuju svakodnevno.